Idemo se jednog izuzetnog putovanja. Da vi? Pa, no, to će nastaviti. Jesam ovo. Baš mi je loša konekcija ovdje, kršnet. On ne može poruke kroz Viber da hoće. Ali sad ću ovdje izvadim Mifi i antenicu. I to će promeniti sve. Recite, već znam šta je. Pa može u Forda da stane, bre. Viško, sve kako staviš, razumiješ? Nema, zna ga. Brado, znaš šta ti odsad... Jeste spakovali? Da. Upravo pakujem. Dobre, brane. Dobre, pravu stvar nosu. Branje ima i cokule, brate. I kufer. Sve ovdje, ne? Ima kod Milutina još 3-4 gesa ima tamo još. Napravimo roštilj na tome, samo prevrnemo ljudi. Sad vratite. Dobre. Alo bre, u srednje vremena peku se kobasice bre, jebe mi vam sunce. Bravo. Ma samo u Srbiji bre ima ovo. Ovo nema nigde bre. Malo živka, ali ne pa. Malo živka pisao. Šta nije jasno bre, kobasica ispečena, vidi kiša bre. Krasi samo što nije. Vidi on. A evo i nas sad malo. I zeleno voće po bašćama krao. I zeleno voće. A jesu Jelenković, živa pesmarica. Daj gusle, brate, daj. Oprosti mi, majko, što ne pitam više. Ne znam. Da li ljepše zumbul od ruža miriše. Tandrta tandaše. Usraga. Izvukla si ciglu, Čupaš armaturu iz temelja armaturu čupaš iz temelja sreće. Nikako draga, voliti te ne. Zidarova ljubav.
Otišla si samo djeca, ostata. To je za Bancija bilo Nova godina, 95, tako nešto. Voziš auto, svi slavili. Bojsi, ej, Nebojša. Dođi sine, oči majkine, hoće milicija da te vodi. Dole, stavim ti ga dole. Ličnu kartu, vozačka dozvola. Za hlađenje rakije. Idemo se jednog izuzetnog putovanja. Izgled ima. Ima? Ja vidim se ovo jutros. Sad ćemo čujemo šta kaže. Aha, ovo je dečko. Diego, bre. Ili Diego. Posljednac mi je radna subota. Samo, neka se javi. Ko ima, to je kaos. 4 auta. Da uze bar rakiju da pomogne se Johamu. Pazi, Jovane. Ajde napijemo biljke i da mu damo sateru da nas juri, brate. Nisam, koji sam probao? Mlađa, jel? Ne, da mu vešemo oči i da mu kažemo da traži gnjatu. Kako? Par godina, 3, 4, 5. Mora da stoji. Ali dobro napio. Od ove isto ne boli glava, naprijed sutradan. E pa to. I to mi je... Čista rakija nego vlada. Rakija mora da ono, znaš. Znaš kada će ona bude za 5 godina, 6. To je... E, Vlajko. Veliki nos. Gdje mi ovo skloni? Ajde, ustojima rada. Svima uslovima. Ovu čašicu samo skloni. Sve uslovima da pređe. To je drugi put da treba. Jaroslav protiv požarnika kad se svedem gore. U šumu. Kanab da Kurac. E sad vidi, ovaj ima izjavu, ja sam mislio, brate, da to je sečeno ovako, biti svojim nožem drkno. Desno. Ko vidje? Ali ima džipe, da? Na Erčege, da, ali moraš preko Kovilja, ima dva puta. Evo ti ga ražem. Čekaj, evo ti ražem. Ajde šefe kuhinje. Šef Sale, Sale se zovem, jel? Voziš auto, svi slavili. Bojsi, ej, Nebojša. Dođi sine, oči majkine, hoće milicija da te vodi.
Daj sad frulu, bre. Da otjera kišu. Aj, jebak. Sada ide prvi kolima, sad će naprave tragove. Evo možete. Neće biti stvarni prilike. Što si ozbiljan tako, vrat. To su svi dokumentarac. Ovo je kraj sada već. Treba paradajza, slanine. Nemojte plakati. Jebi ga. Šta? To, vrame. Kaži, to su upo, Gdje raz? Pa to je 3-4. Idemo se jednog izuzetnog putovanja. Idemo se jednog izuzetnog putovanja. Idemo se jednog izuzetnog putovanja.